Zorica Vešović, novinar Čačanskog glasa. Bila sam u Kijevu 2003. godine i htjela sam, apropo toga da vas pitam, ja imam svoj utisak o tome, koliko je u Rusiji, nažalost nisam bila, željela bih, koliko je ruski i ukrajinski narod, koliko se vratio pravoslavnoj crkvi više nego srpski, koliko je dosledniji u tom odnosu prema hrišćanstvu u odnosu na nas, ako imamo u vidu prethodni politički kontekst. Znači, vaš utisak. Ja preporučujem, samo pogledajte film, ima drugo krštenje Rusije. Biće nam sve jasno. 3 crkve dnevno se obnavljaju u Rusiji. Znači, 1000 godišnje. Pogledajte samo taj film i mislim da će mi biti sve jasno. S njim što su Rusi neuravnoteženiji nego Srbi. Kod Rusa ako je neko vernik, on je vernik, a ako je neko ološ, on je baš pravi ološ. A Srbi su srednjaci tamo, ovamo što kaže. Jer moram to da dopunim, bez obzira na duhovno podizanje Rusije, u Rusiji je takav komunizam bio. Ja kad sam bio 2006. pitam jednog čoveka gde je crkva, on kaže, ja ne znam, pitajte bakice. Znači čovjek ne zna gde je hram uopšte. U Rusiji je sve baš šok. To je, znači kod Rusa je, to ja moram da kažem, znači kod Rusa zaista ima ogromnog pokreta ka obnovi vere, ali istovremeno ima i bezbožništvo, ima i satanizma. Vi ste čuli da su u optini 3 monaha izuzetno ubijena od strane jednog sataniste 1993. godine. Bilo je preko 20 ubistava sveštenika i monaha koji su obavili satanisti. I to mora da se ima u vidu. Ali Rusi su, kad krenu za verom i kad se pokrenu ka veri, zaista veliki, i ovo što kaže Marko, to zaista treba imati u vidu, taj film treba pogledati. Čudo je Božije da se Rusija posle takvog perioda podiže. A ova knjiga je dokaz za to, zaista je dokaz da se Rusija vraća sebi. Ako ste ne pažljivo gledali ste, ako ste zapazili jednu devojčicu sa maram, nijedna Ruskinja neće ući u hram bez marame. I one se dosledno drže onog što je apostol Pavle svojevremeno poručio, da žena bez marame je isto kao da je ošišana. Ja sam to isto primetila i zato sam vam i postavila ovo pitanje. Bila je nedelja kada smo stizali i bilo je rano jutro i žene su hitale u crkve, ali u Ukrajini sve su bile zabranjene. I predsjednika ruske vlade, žena Svetlana, vidite, redovno nosi maramu u crkvi. Sad na moru kad dođu Ruskinje, one se malo lakše obuku, ali opet stave maramu. I to treba imati u vidu. Tako da je to interesantno. Hvala puno, bili ste divna publika.